Maxbet. Život je igra. Maxbet. Razglednica. Priča iz Valencije, pa želim da počnem zapravo informacijom da je u ovim decembarskim danima u Valenciji obična temperatura 20 stepeni u plusu, evo ovde je pola 5:15 i dalje dan, i dalje sunce još kako sija, 3 stepena je noću, ono gluvo doba noći, ali jeli, to nije ni mnogo važno, kada je preko dana toplo, onda je to najvažnije. Tako da Valencija živi neko svoje godišnje doba, svakako za razliku od ostalog dela Evrope. Htio sam da počnem priču u Valenciji iz parka Turija. To je park koji je jako specifičan jer je mnogo dugačak i treba jedno sat i po dva sigurno da se ovaj ceo park obiđe. Radi se o parku koji je nastao na mestu gde je nekada bila reka Turija, to je korito, dakle reke Turije. 1950-ih su oni morali da reku isuše i da je korito premeste, da je tok premeste zbog toga što je mnogo reka poplavljivala grad i pravila velike probleme. Na mestu, dakle, gde je reka nekad bila, nisu se gradile neke fabrike, neke stambeni kompleksi, već je nastao ogroman park u svakom svom metru, otprilike različit, ima raznih stvari, ima rečica, ima palmi, zimzelenog drveća, pomoranđi, naravno, koji je zaštitni znak Valencije. Postoje tu i dečije igrališta, spomenici, jednostavno park izgleda zaista divno. I ono što je, mislim, posebno zanimljivo jeste da, pa, u bilo kom delu Valencije da ste, vi možete da dođete u park i da neki njegov deo jednostavno iskoristite, jer park, s obzirom na to da je reka prolazi leli kroz celu Valenciju, park sada prolazi kroz celu Valenciju. Na jednom kraju parka je onaj dobro poznati muzej Valencije, muzej nauke, to je bliže moru, a na drugoj strani je biopark ili ti zoološki vrt koji je, kažu, jako zanimljiv. Poslednji sneg u Valenciji je pao 1960. godine, iza toga nema uopšte snežnih padavina u Valenciji, ali Božić ovde mora da se proslavi, naravno. Valencija je okitila svoju jelku, ovde imaju i takođe jedan čitav ovako novogodišnji park pod pomoranđama, se nalaze irvasi, deda mrazovi i ostale stvari, ali morali su jednostavno u Valenciji da okite sve u tom novogodišnjem božićnom duhu, jer je naravno to za njih jako značajan. Značajan praznik. Par stvari o Valenciji, što nismo do sad rekli, jako bitan ekonomski grad za Španiju, ima jedno od najvećih luka uopšte u čitavoj Evropi, Valencija, i zato je prilično ekonomski značajna. Treći najveći grad u Španiji posle Madrida i Barcelone. Ima ta priča da je Valencijin zaštitni znak taj slepi miš. Postoji razlog, jedan vrlo jednostavan, mnogo je slepih miša u ovom kraju. Zašto ih je mnogo? Postoji jedno veliko jezero nedaleko koje naravno ima mnogo komaraca i slepi miševi se naravno hrane komarcima, i procena je da slepi miševi zadržavaju oko 2/3 komaraca koji bi došli u Valenciju baš na tom jezeru, jeli njima hraneće se, zato Valencija onako odaje počest slepom mišu i na svakom i logu svakog klijeta, na primjer sportskog kluba. Grad nauke i umetnosti u Valenciji je glavna turistička atrakcija, uz nekoliko tih velikih futurističkih građevina. Ovo, na primjer, iza mene je Hemisferik, mesto na kom se laserima prave neke razne, na razni vizuali, razne predstave. Tu je zatim muzej umetnosti, muzej nauke. Nije nešto pretrano skupa ulaznica, oko 8-9 evra, ali ovakav dan mislim da pre treba stvarno iskoristiti za šetnju. Muzeji su za kada je kiša i kada je hladno. Tu je Okeanografik, možda i najveća atrakcija, veliki akvarijum i mesto na kojem možete vidjeti razne vrste iz morskog sveta, i kažu da izgleda fenomenalno. 20-30 evra je ulaz, pa će i to ovoga puta biti preskočeno, ali verujem da
na primjer najmlađima, to može definitivno bude i najzanimljivije. Izgleda fenomenalno ovaj futuristički objekat i zaista ima razloga zašto je glavna turistička atrakcija Valencije. Inače, arhitekta odgovoran za ovo zdanje je Santiago Calatrava, čovek koji je isto tako kreirao i dvoranu Aka u Atini, dakle dvoranu u kojoj igra Panathinaikos, isto tako malo onako futuristički izgleda, kreirao je i onaj olimpijski stadion u Atini takođe, sve tako nekako podseća na ovaj grad umetnosti i nauke. Rekao bih da je red da se ova razglednica završi sa plaže, sa naočarima za sunce. Da, nalazim se na plaži u Valenciji, ogromna je, more je ledeno, probao sam. I zaista, nekako mi je jedina misao da su ljudi u Valenciji zaista dobri ljudi. Ne znam, nisam upoznao nijednog čoveka iz Valencije za ovo vreme koje sam ovde, da obavezno nešto pričam s njim i da to shvatim, već ne znam kako bi drugačije objasnio čime su to ljudi koji žive u Valenciji zaslužili da imaju ovakvu klimu, ovakvu zemlju, da imaju 300 sunčanih dana u jednoj godini. Evo, zalazi sunce u Valenciji, recimo da je danas 292. reći ćemo sunčani dan ove godine, nisam uspeo da nađem tačan podatak, ali jedan predivan mediteranski grad koji morate da posetite. I evo, moja neka topla preporuka, ako birate recimo između Barcelone i Valencije, zaberite Valenciju. Verujem da je ovde i leti i na proleće mnogo manje turista nego što je to u Barceloni slučaj, a mislim da neko tako proleće može da bude zapravo savršen trenutak da se dođe ovde. Max Bet. Život je igra.